Ja sam Goran Sinobad, učitelj u školi Nate Jeličić, a trenutno na mestu pomoćnika direktora. Šta reći o ovakvom seminaru? Nije fraza, izuzetno uspešan seminar. Tema uvek zanimljiva, za prosvetu uvek aktuelna. To je ono što nam je svima odgovaralo, pa je kompletna grupa bila izuzetno raspoložena za rad, tako da se nijednog trenutka nije stajalo. Sve vreme, svi učesnici koji su bili prisutni, uzimali su učešće. Nisu bili pasivni posmatrači, što je ono što jeste najvažnije za seminar. Šta reći o voditeljima? Što se mene tiče, izuzetno elokventni. Apsolutno, nijednog trenutka nisu gušili učesnike. Šta više, apsolutno su omogućavali da se razvije jedna zanimljiva diskusija. To je ono što seminar uvek da neki važan pečat. Kad voditelji odrade svoj deo posla, a to je ono da samo usmeravaju diskusiju, da je ne vode oni. Sve u svemu, ja sam jako zadovoljan, apsolutno seminar za svaku preporuku.